Pa dogovor, 9 je časova i 30 minuta. Sa načelnicom Vladanom Stojanović, doktorkom, sam dogovorio da od tuda sa iz ulice Nišavski odred dođem ovde u hitnu pomoć. Ovde sede zajedno doktorka Vladana i vozač Bata. Međutim, da li iz skromnosti ili tako on to želi, Bata neće pred kameru. Razgovarao, ona smatra da takvih primjera u hitnoj pomoći ima veoma često. Naravno da će vozač biti interno pohvaljen i da će se, da tako kažem, njihov rad i život nastaviti kao da se ništa nije dogodilo. A čuli ste, spašen jedan život. Ja sam obećao čoveku da ću Vladani preneti da je njegova supruga veoma lošeg zdravstvenog stanja i Vladana je obećala da će hitna pomoć otići u ulicu Nišavski odred broj 81. Gospodo, hvala vam lepo na svemu. Bato, hvala. Hvala, Vladana, i vam.